Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite ove zdrave pljeskavice. Ovdje možete pročitati sve potrebne sastojke za njihovu pripremu. Prvo ćemo da umutimo jedno jaje. Ono što za to vrijeme možete vidjeti da i kačkavalj i šargarepa i tikvica su krupno rendani. Što se piletine tiče, ja sam nju u čoperu, blenderu, nisam je ni samlela, ali sam je poprilično usitnila. Tako da od kuhinskih aparata šta imate možete da iskoristite kako biste usitnili. Eventualno možete tražiti od mesara u nekom marketu ili gdje već kupujete meso da vam samelje na mašini. Dakle, sada mešamo ove sastojke. Dodajemo i rendan kačkavalj. Sada ću ja ovo samo ovako grubo malo da izmešam. Zgodnije je ukoliko uzmete neku malo dublju činiju da vam ne bi ispadalo sa strane. Ja sam mislila da će mi ovo biti dovoljno, ali hajde sad da ne menjam na pola snimanja. Znači mešajte te koliko da se sjedini i sada ćemo da dodajemo ostale sastojke. Meni je lakše ovako malo rukama. U svakom slučaju, ako gnječite rukama, nemojte previše da gnječite, nego eto koliko da vam se lepo sjedine ovi sastojci koji su za sada u posudi. Ovo je najpraktičniji da se radi zbog mesa, zato što je ono lepljivo i bukvalno su se ono komadići vezali jedan za drugi. Sada ćemo da dodamo i ostale sastojke. Ostali su nam brašno, griz i začini. Ovdje imamo po 3 kašike griza i brašna. Ja sam koristila belo brašno, možete koje god hoćete. Smesa je svakako lepljiva i držat će se sama po sebi. Pola kašičice soli i pola kašičice suvog biljnog začina, odnosno vegete. Zaboravila sam da napomenem da je u brašnu bio i prašak za pecivo. I ja sam dodala, evo vidite, možda trećinu kašičice caciki začina. To mi je otprilike mešavina morske soli, belog luka u prahu, mirođije. Ali možete što god volite od začina, možete dodati origano ili peršun ili mirođiju. Sada ćemo ovo lepo da izmešamo kako bi lepo rasporedili ovo brašno i griz, kao i naravno začine koje smo dodali. Opet kažem, mnogo će vam biti jednostavnije ukoliko uzmete neki dublji sud jer nećete morati uveliko pažljivo baš da mešate. Evo možete vidjeti kako ja kašikom, zadnjom stranom kašike, prođem preko smese, kako se ona lepo lepi i formira, što znači da će pljeskavice moći lepo da se vežu, da se oblikuju. Dakle, ovdje nema ni malo ulja, ne ide ni u smesu, niti se pljeskavice prže, nego se ređuju na pek papir. Rera nam je već uključena na 180 stepeni i sada ću kašikom da vadim komade smese, oblikujem prvo malo kao lopticu, a zatim formiram pljeskavice. Rukom malo oblikujte obod kako bi vam bile što ujednačenije. I sada to ređamo na papir za pečenje. Meni je ukupno ispalo 12 pljeskavica. Ovo je veliki pleh, onaj od šporeta, bukvalno, koji je veličine rerne. I tako ćemo vaditi jednu po jednu i ređati. Možete birati oblik, mogu vam biti veće, mogu biti manje. Ovo je neka najzgodnija veličina. I otprilike ova, jedna puna kašika smese. I dakle, kao ovakve,
Od ove mere izaći će vam 12 pljeskavica. Kako bi mi stale još tri, malo ću da ovo pomerim na ovu stranu. Evo ovdje imam tačno za tri pljeskavice. Sad ću ravnomerno da rasporedim ovu smesu kako bi sve tri bile iste veličine. Vi možete nečim i posuti pljeskavice od ozgoma, da mislim da nije potrebno, zato što sasvim su dovoljno slane, sasvim dovoljno začina imaju. Kačkavalj koji je u samoj smesi se zaista lepo topi, tako da smatram da nije potrebno dodavati preko, ali možete. Svakako možete. Ostala nam je još jedna i to ide pravac u rernu na pečenje. Peče se od 30 do 40 minuta. Vidjet ćete svakako po tome kada lepo porumene od ozgo. Vidjet ćete i na snimku kako one izgledaju nakon pečenja. Ukoliko vam je slabija rerna, pecite ih na 200 stepeni. Ukoliko je standardne jačine na 180, na onoj srednjoj poziciji u rerni. Znači ne previše visoko, niti previše nisko. Malo ću da ih dooblikujem kako bi bile što ujednačenije. I sada ćemo ovo pravac u rernu na pečenje. Rera nam se već fino zagrejala. Evo ovako izgledaju nakon nekih 15-20 minuta od pečenja. Blago su narasle zbog praška za pecivo koji idu u smesu, ali neće mnogo. I nakon 30-35 minuta od pečenja, evo ovako izgledaju. Dakle, ovako je potrebno da porumene. I ukoliko vam se ovaj video dopao, ne zaboravite da zapratite kanal Mikine kuhinje. Prijetno!